Zdravo dragi moji, pozdrav i dobrodošli u današnji video. Kao što znate, mi se nalazimo u mom garderoberu. Ja uvek kad nešto kupim, stavim ovde na ovom garderoberu i tu mi stoji, evo već skoro 4 nedelje. A onda vam pokažem i onda to ide na pranje. Ja sam juče bila u New Yorkeru i tamo sam slučajno naišla na neke majice i neke kupaće koje su koštale jako, jako malo novaca. Mislila sam da uzmem za ćerku nešto, jer ona danas je otputovala za Tajland, a ja sam mislila da će sinoć svratiti i da joj dam još neki kupaći koji sam kupila, međutim nije imala vremena, tako da sam eto, kupila, ali daću joj kad se vrati. Sad pred Božić je nenormalno koliko ima i popusta i sniženja i svugde. I sad ove nedelje je Black November, tako da ćemo i tu nešto ići sigurno da kupimo. A ja imam dosta kozmetike, imam dosta šminke, nešto sam kupovala za kuću, nešto za Božić. Pa eto tako, skupi se to sve, a ja znate da volim da kupujem. A sada ću da vam pokažem šta sam kupila ovih 4 nedelja poslednjih i znam da ćete se oduševiti. Pošto nemam sad nekog vremena da isprobam ja te stvari, ja ću vam samo pokazivati i govoriti cene. Nadam se da ćete videti nešto lepo. Ima tu dosta stvari iz CEA, iz New Yorkera, od Mista Lady, nekih butika, nemam pojma, ima dosta majica. Sve je ovo koštalo jako povoljno i vi znate da ja ne kupujem nešto skupo, uvijek kupim nešto što ima na sniženju, a ovdje, hvala Bogu, ima uvijek sniženja, tako da ne treba ni kupovati nešto skupo. Dosta sam toga uzela za mene, za decu. Evo, počet ću od ovih pantalona koje sam kupila pre možda 2 nedelje u gradu. Znate da se sada ove boje nose i ove sam uzela u Kik, narandžaste su, isto ovdje imaju da se veže, jako su kvalitetne, onako i lagane, super. Cena je bila, sad ću vam reći, pošto sam ja već vjerovatno makla cenu, mislim da su koštale 7,99 €. Ovakve jedne slične sam već kupovala možda pre nekoliko nedelja i te sam dala moje ćerki, pošto joj se svidjela. Ja sam sad uzela sebi još jedne. Ove sam uzela u Koloseum i one su koštale, ja mislim, sad ću vam reći, 10 €. Mnogo su praktične, lepe i moderne, i boja je moderna i model je moderan, tako da ovo stvarno lepo stoji, super je kvalitet. Kao što vidite, ovdje ima guma, napred ima dva dugmeta i meni su onako, nisu mi uske, nisu mi ni velike, nego baš onako lepo ležerno stoje, dok su ove malo onako uz nogu, da kažem, i jako su dobre što se tiče kvaliteta. Ima guma i boja je fantastična. Ove helanke sam isto uzela u Koloseum i pokazat ću vam, one su kao kožne i imaju štraftu. Doduše, malo su mi velike jer sam ja uzela jedan broj veći. I mogu vam reći, evo, s ove strane imaju štraftu, da su jako udobne i koštale su samo 5 €. I meni su se svidjele. One su meni u stvari dobre, samo što ovakve ove helanke trebalo bi da bude onako malo uz telo, tako da ne znam šta ću sad sa njima, možda ću ih nekome pokloniti. Za sada ih neću nositi. Ima tu još 3 haljine, isto iz Koloseuma. Ova
haljina mi se svidela, bila je 7,99 € u Koloseu. Kao što vidite, ovdje je na preklop i veže se. Boja je isto onako fantastična, ide do kolena. Preslatka je i jako, jako lepo stoji. Nažalost, sad neću moći da vam snimam kako mi stoji. Uglavnom, ukoliko odete u Koloseum, oni uvek imaju neke stvari koje su preslatke. Zatim sam uzela ovako nešto, ovo je više kao, ajde da kažem, haljinica, tunika, ne znam, ne mogu sad da vam to kažem, možda se nosi sa, evo vidite, ona je pozadi malo duža, možda se nosi sa helankama. Meni se ona svidjela zato što je neobična, karirana je, crvena, ima rajfešlus ovdje i ovdje u struku se stegne, ima ovaj kao kajš i može da se otpusti, ima gumu pozadi. Mnogo je slatka i uz nju može neka rolka ili neka majčica. E sad, boja koja, ne znam, možda bi bila dobra i crvena ili crna, bela, ne znam, probat ću. I to ću ja morati malo da ispitam, da vidim šta će dobro da uz nju paše. Ova haljina mi je isto preslatka, dugih je rukava i ovo je baš onako nešto u onako tamno narandžastoj boji. I ona ima ovdje gumu pozadi, napred ima dugmiće i isto ovdje se veže, a na rukavima izgleda jako lepo, ima dugme i kao nacigovana je, mnogo lepo stoji. I ona je onako malo, kao što vidite, pozadi, malo duža, tako da ovo je jako lepo na čizmicama stoji, a cena je bila 7 € u Koloseum. Imam još jednu iz Koloseuma koju sam na prvi pogled mi se mnogo svidjela. Prvo mi se svidjela boja, drugo svidjelo mi se ove tunika. Znači, obuče se sa helankama. Eto, recimo sa ovim kožnim helankama bi super izgledalo. Ima ovdje karnere oko rukava. I ovdje dole ima isto karner. Cena je bila isto 7 €. Fantastično stoji, a predivna boja. Ja mislim da mi ova boja isto jako lepo stoji. Koloseum. Zatim imam iz Kika ovu haljinu koja je u tamnoj plavoj boji. I ona mi je isto jako lepa bila, a koštala je samo 3,99 €. Ja sam je nosila jedno jutro kad sam išla kod doktora i ona ima ovdje lepo preklop kao što vidite, ali taj preklop je zašiven tako da ne vidi se ništa, jako lepo stoji, lep kvalitet i ovo lepo stoji na čizmicama. Meni ona fantastično stoji i ovdje može da se stavi i kajš, pa čak i na ove druge, ja mislim da može isto. Tako da, eto, to je iz Kika. A ovo sam uzela u CA, to su ove za zimu na nogavicama. Štrikane su i u ovoj pink roza boji. Ima naravno, koštale su, ovdje piše legveama, ili ne znam kako se to kaže na srpskom, 3,50 €. Ja to volim da nosim, pošto imam slabe noge, onda su mi, da mi čizmice ne bi landarale okolo, volim tako da obučem ove nogavice. Kupila sam dve pidžame, u stvari ovo su letnje pidžame. Uzela sam dve iste, zato što je cena bila 2,50 €. Uzela sam dve ove letnje majice sa šorcem za spavanje. Ja sam uzela dve zato što su 2,5 € košta ovaj jedan set. Znači ima i šorc uz njega. I ovo je super za leto
kažem, bio je jako povoljan, dobije se shorts i za 2,5 euro, super za spavanje i mislim da nisam pogrešila što sam uzela ovako 2 seta i eto, šta da kažem. Treba uvijek ići i pogledati, a ja sam se spetljala ovdje sa ovim, tako da ostavit ćemo to sad, pa ću poslije to skloniti. I idemo dalje da vidite što sam još uzela. Zatim imam u Mista Lady sam uzimala majice koje su bile sve po 1 euro i mogu vam reći da sam ih baš kupila dosta i u svim bojama. Ova je koštala 2,99 € u Mista Lady i mnogo lepa boja, lepo stoji, snižena. Ovo je nešto za spavanje, majica, ovo sam uzela za ćerku, međutim ona je sad otišla za Tajland, tako da nisam joj to dala, ali kad bude došla, ovo je u XS veličini, a koštalo samo 1 euro. Zatim sam uzela 2 ovako potkošuljice koje su bile isto po 1 euro u mint boji. Kao što vidite, ovdje ima jako, jako lepu čipku i stvarno jako lep kvalitet. Ovo je stvarno povoljno bilo i ovo možda se nosi kao majčica leti i za 1 euro nema propusta. Zatim sam uzela isto za ćerku ovu majicu koja je isto za spavanje. Da piše good night i kad bude došla dobit će je. Zatim sam uzela ovu majčicu koja evo ovako nekako ima u 3 boje, bela, crna i mint, majica za 1 euro. Oni uvijek daju nešto što je totalno sniženo i onda isplati se kupiti. Evo i ove 2 su koštale po 1 euro. To je Mista Lady. Sada vidimo šta sam ovdje uzela. Ovu majicu sam već jednom kupila, ali ova je sad u drugoj veličini. U ovoj zelenoj boji. U Kik sam uzela. Koštala je 2,99 €. Obična pamučna majičica. I volim tako da imam i volim te boje. Uzela sam i ovo za kosu, znate da ovo uzimam uvijek kad stavim oko glave. Uvijek kupim zato što imam i šarene, a imam i jednobojne. Treba mi još samo žuta, onda mi treba pink i ovo je koštalo samo 1 euro. E sad da vidimo šta imamo još. Još jedna iz Kika. Ovo je 2,99 € boja. Ovo je nešto koralna boja. Isto kao ova zelena. Tako da sam uzela 2. I ovo je koštalo samo 1 euro. E sad da vidimo šta imamo još. Još jedna iz Kika, ovo je 2,99 € boja, ovo je nešto koralna boja, isto kao ova zelena, tako da sam uzela 2. I ovu sam uzela u Kik koja je koštala 2,99 €. Možda se nosi da kombinujem, ne znam da li će s ovim pasati, ali može ispod da se obuče, ima duge rukave. Ali verujem da će ovdje crna biti možda čak bolja. Zatim sam u Kik uzela ovaj džemper. Ovaj džemper je koštao 9,99 € u Kik. I u beloj boji je, ali je sa nekim kao šljokicama. Ovako sam uzela prošle godine, prošle zime u plavoj i roza boji. Sad sam uzela i beli. Jako je lep, mekan. U Kik uvijek može da se nađu super lepe stvari. Evo, nisam bila možda sad jedno 10 dana. I za ti 10 dana dosta toga
bude isniženo i uvek dobiju i novo nešto, tako da uvek naiđem. Ovaj džemper sam uzela u CA i mogu vam reći da je on koštao 7,99, a dole je jako, jako lepa, pogledajte kako je ona čupava i on je dosta onako velik, da kažem, u nekoj veličini koja je ono X size veličina za, ne znam, možda se nosi dobro na farmerkama, na helankama i ima ovako neke malo šire rukave, što je isto jako lepo, mnogo je čupavo i simpatično. Zatim sam juče bila u New Yorkeru, sinoć ili juče, posle podne, i bile su majice koje su bile snižene na 1,99 €. Ja sam uzela ovako nešto, kao što vidite, ovdje ima neke, nešto piše i simpatična je, a na ovoj isto ima neka slikčica. Da, piše nešto i evo cena, ne znam da li se vidi. I ovo se stvarno isplatilo zato što volim ovake majice, a verovatno ima i kod vas, pa možete ići pogledati. Ova mi se svidela majica zato što ima ovaj preklop i jako je lepa boja, neutralna. Ona je isto koštala, mislim, 1,99 €. Tu su još dve majčice. Svaka je za sebe lepa i ovu sam uzela prošli put, mislim, ali ove daću ćerki ukoliko bude joj se svidalo. Ukoliko ne, vidjet ćemo. Nosit ću ja, možda ću nekome i pokloniti. Ovo sam isto uzela za ćerku po 1,99 €. I ovdje, kao što vidite, izgleda kao neki topić. Jako lepa boja. Nešto nije ni žuto, ide na zeleno. Mnogo je slatka. I uzela sam ovako ovaj jedan body. Ja obožavam da nosim ovako ove body i ovo mi je super, ne treba mi potkušulja. I kao što vidite, ovdje ima Reifeschluss i dole se zakopčava. Ja sam uzela u veličini L, ali dosta se lepo rasteže, tako da ćemo ovo ću ja sigurno nositi. E, u New Yorka sam naišla na neke stvari i to ću vam pokazati. Na kupaći koje su koštali po 1 € i svaki deo je koštao. Znači, samo imate i gornje i donje delove. Ja sam uzela samo donje zato što nekako mi je, mogu da nosim sa crnim gornjim delom. Svi su koštali po 1 €. Izgledaju ovako. Ovo sam uzela za moju ćerku. Mnogo je sladak i ovdje ima gumica. Ukoliko idete u New Yorker, pogledajte, ovdje ima mrežica. Mnogo su slatke, simpatične i šteta je ne uzeti ih za 1 €. Ovaj kupać je isto u veličini S i ovdje se veže sa strane i mnogo je sladak. Pogotovo što ovdje ima ovako dve ove šnalice, ima karner i možda se nosi u svaki drugi gornji deo. Ima neke priveske, tako da jako lepo izgleda, isto 1 €. Zatim sam uzela, to sam sve ćerki uzela zato što ona nema vremena, a ja uvek nađem nešto. Uzela sam joj i ove plavi kupaći koji može isto da nosi uz crni. One imaju ovdje mrežicu. Mnogo su slatke. Ovo je XS, a ove bele su S. Ja mislim da će biti dobre. I uzela sam joj iste takve u pink boji. I evo. Znači, u New Yorka toliko ima kupaći da sam ja mogla kupiti 20 komada
I mnogo ima lepih modela, žao mi je, ali nisam juče stigla. E sad, uzela sam ove gaćice, ovo je kao tanga koje se nose na haljini i ima čipku. Ovo sam uzela u Lidl, bilo je na nekom sniženju i verujte mi da je ovo jako lepo kad se obuče haljina. A da se ne bi ocrtavalo, one su pozadi kao string, znači lepo se obuče i kad obučem haljinu ne vidi se. Ja do duše mogu da kažem obučem hula hopke i onda navučem ovo i obučem haljinu i prekrije svaki deo oko struka i oko kukova, svaki onaj deo, neki višak koji se vidi, tako da sa ovim gaćicama stvarno može jako lepo da se nosi haljine i preporučujem ovo za svakoga. I eto, ja sam uzela u Lidl i to je to za ovaj haul što se tiče garderobe. I eto, dragi moji, to bi bilo to. Ja ovdje još imam jednu torbu koju sam kupila u Koloseum. Ima tu kozmetike, šminke i neke noviteta. Doduše, neke stvari sam dala čerki. A u sobi imam još sigurno 7 kesa i to ću vam snimati svaki dan po jedan video. Tako da možete da uživate i da vidite što sam svašta kupila i od kozmetike i od šminke. I za kuću i ukrasa i svašta nešto. I ovo ću vam pokazati u sljedećem videu. Znači, evo, jako lepa tašna, piše Koloseum. Obožavam ovako ove tašne. Nosim ih često u grad. I eto, dragi moji, uživajte u ovom videu i uživajte u sljedeće videe. Ljubim vas puno i vidimo se ponovo. Ćao!